Kraj novogodišnjih i božićnih praznika mnogi putnici iz zemalja Europske unije iskoristili su za povratak svojim domovima i na radna mesta. Na graničnim prelazima Sotšid i Batrovci, koji se nalaze na teritoriji Šidske opštine, juče su zabeležene nezapamćene gužve, a čekanja su bila višečasovna. Danas je situacija nešto drugačija. Kako nezvanično saznajemo, na terminalima za putnička vozila nema dužih zadržavanja, dok su zadržavanja za teretna vozila više časovna. Kolona kamiona ispred graničnog prelaza Šid je duga više od 5 km, a vozači koji su pristigli oko podneva kažu da granicu danas najverovatnije neće preći. Koliko dugo čekate ovde? A mi od 7 sati sa barim. 7 časa sam tu. I da li imate informaciju koliko ćete još dugo čekati da bi prešli granicu? Za Hrvatiju da vlezime. A mi nadjavam se dneska za 15 sati da vlezim, ama ne mogu da vi kažem. Jutro su od 5 sati, otprilike. I kad će da izađemo, ne znam. Da li se zna zbog čega se ovako dugo čeka? Šta je razlog? Juče su bila kola, a danas ne znamo šta je. Danas nemamo pojma. Nešto spor ide. I da li imate informaciju, da li ćete uopšte granicu preći danas? Pa po svom vremenu teško da ću da je preći. Da, ostalo je još par kilometara do granice. Par kilometara, ja imam vreme do 7 sati, to je to. Koliko dugo čekate ovde? Pa ima, nema 6 časa. Pa sutrinta sam došao 6:30, to je bugarsko vreme. Znači to je, srpsko je 5:30. E sad je 1:30. Da li ćete proći granicu danas? A nema. Nema da prođe. Nema šanse. Nema šanse. Da li znate šta je razlog, zašto se čeka ovako dugo? Ne znam. Včera je bilo što te malo gasarbajter i mnogo je autobus imalo. Dneska ne znam. Kolona kamiona proteže se čak i kroz Šid. Kako bi se saobraćaj koliko toliko rasteretio, tek pristigla teretna vozila preusmeravaju se na Vašarište kako bi gužva bila manja kroz naseljeno mesto.